Pre nego što dam izjavu, hteo bih se zahvalim gospođi ministarki, gospodi direktorima i da kažem da sam uvek grada Pirota prezadovoljan današnjem sastanku, jer ono što nam je dogovoreno, što smo dogovorili i ono što nam je obećano pre ovog sastanka, biće izvršeno i ja samo sa zadovoljstvom mogu sada da odem u Pirot i da tome obavestim moje građane u Pirotu.